Dobar dan, Milorade. Nama je velika čast da, eto, po prvi put praveći jedan video intervju za naš portal Recept i kuvar imamo za gosta Milorada Milinkovića, našeg poznatog, ajde da kažemo, multimedijalnog umetnika. Šta god, pošto, eto, koliko sam ja malo onako uspeo da pročitam po medijima i po Wikipediji i tako dalje, od režije filmske, nagrađivan, pozorišna režija. Meni bazično, da, filmska režija mi je bazično zanimanje. Naravno, režija i scenarij, to sve vezano za to. A bavim se pozorišne, sad sam, na primjer, napravio neku pozorišnu predstavu, to za decu, Kapetan John Pipofox, i to je super iskustvo. Tako da ću možda u budući više da se bavim pozorištem, lepo je. Da. Viđali smo vas, da ne zaboravim da pomenem, nalazimo se u jednom lepom prostoru u centru Beograda, Metropolis Music. Mnogi su imali prilike da vas vide letos, čak i sinoć. Da, pošto muziku ovdje sve... Da, pošto se vinili vraćaju, ta se manifestacija zvala Topimo vinile, a vi ste bili jedan od prezentera. Da. Ja imam dosta vinila kući i imam gramofon koji sam napravio pre par godina ponovo. Mislim, napravio kupio novu glavu. Tako da, pošto mi je stara pa je bila propala, pa sam ga povratio u život, što bi se reklo, pa jedno 3 godine. I onda sam izvukao s placa sve ploče koje sam ostavio tamo, nisam tada ih prodajem, naravno nisam znao da ću da opravim. Tako da sam imao jednu pauzu 5-6 godina kad nisam, kako bih rekao, slušao gramofon, ali evo, vratilo se to, hvala Bogu, i vraćaju se ploče, hvala Bogu, i meni je to super. Pa i meni, znači to je, mi smo više na sreću, naravno, bili svedoci da kažemo, tog standarda u muzici za koji svi kažu tako da je mnogo kvalitetnije nego ovo što se posle dešavalo. Pa, ne znam. Mislim, u suštini ima to sve svoje. Neko mi je objašnjavao od ovih koji se razumeju u te stvari, to kako ide akustika i to čista fizika, da je stvar u tome da ljudsko uvo, zašto im zvuči toplije gramofon? Zato što je to gramofon, magnetofon, bilo šta, zato što je to neprekinuta tonska informacija, dok su, jeli, sve što je elektronski input, sve što je CD-a, sve što je digitalno, to su stvari jedinice i nule, koje su zapravo koriste lenjost tua, kao što film koriste lenjost oka, pa proizvode neki zvuk koji se nama čini kao da je neprekinut. U stvari nije neprekinut, nego je gomila malih iseckanih informacija. Dok je ovaj gramofonski, odnosno magnetofonski, odnosno bilo koji je taj, kako bih rekao, analogni, on je neprekinut zapravo, zaista, ta zvučna informacija, pa nam to kao onda zvuči toplije, da je to zbog toga. Sad, da, pa to, naravno, to je... To što kupio potopno. Kako se zove, da. U ukusima ne treba raspraviti, da evo i mi se trudimo da u ukusima raspravimo i ovo što je naš osnova portala Recept i kuvar online, da raspravljamo sa ljudima o nekakvim ukusima i hrani. Ono što bi mene interesovalo, a što je opet nekakav vaš osnovni, ajde da kažemo, i životni put i zanimanje, režija, koliko ste gledali nekakve ove emisije kuvarske koje se vrte po našim kanalima i koliko vam se to sviđa, ne sviđa, kako mišljenje imate o tome? Pa, da budem iskren, znači ja sam počeo da gledam još dok je Voki Kostić pokojno imao svoju emisiju tamo, ne znam da li 3. kanal ili već ne, on imao tamo negde, znači još tamo, ono pre, ali sam gledao iz čiste znatiželje, pošto ja jako volao njegove recepte, onda sam gledao iz čiste znatiželje da povatam šta ima novo. Jer mi je tad to bilo zanimljivo i tad sam nekako imao više vremena da sam eksperimentišem s tim i onda sam od njega krao neke fazone. I gledao sam čisto, baš zainteresovan da učestvujem u tome. Nisam gledao nikakva emisija ni ništa. Posle sam gledao ove sve ostale, od Jamie Olivera pa nadalje i ove sad na ovim kitchen kanalima što ima kao gomila, ali to sam uglavnom više prisilno gledao pošto to onda žena pusti pa to se gleda šta, a ja nemam 2 televizora i neću ni da kupim nikad drugi, hoću da imam uvek jedan, da nema svi gledaju različite programe u kući, tako da sam to više gledao onako kao zato što je tu na televizoru, nego zato što me stvarno zanima, jer umeđu vremenu nekako sam, kako bih rekao, nekako sve manje imam vremena da kuvam, realno. I
I onda retko kuvam sad, ali volim. Dobro, a recimo, da li vam se neka onako zanatski u tih emisija? Da, rediteljski i to, da. U suštini to što radi, na primjer, evo Jamie Oliver, on ima neke razne faze, ima neke raznih tih emisija, bila nije samo kao ko, nego ide ovako i onako. Bila su onda, to je bilo super, bila su onda neka dva tipa što su išla po svetu, pa kuvala ovdje, pa kuvala ovdje, pa to je meni bilo super. Generalno meni, što se tih stvari tiče, za te neke emisije, meni su Englezi obično zakon. Oni uvijek najbolje naprave šta god, če god da se uvate, putopis, ne znam, to, kuvarske emisije, ovakve emisije, onakve emisije, oni uvijek postave onu lestvicu nekakvu i kao, i ajmo sad da vidimo ko će da stigne, prosto je tako. Dokumentarni program poznat. Da, apsolutno. Mislim da su oni svi manje ili više izašli iz toga. Da, apsolutno, mislim, naučni program, dokumentarni program, mislim, BBC ima par najboljih emisija koje sam ja gledao generalno u zadnjih, na primjer, 10 godina, koje nisu ovo, što bi se reklo, igrane, a igrane su i super. Ima ono, znači to moram da pomenem, ima ono Terry Jones što je radio Pythonovac koji zove Varvari o civilizacijama, nenormalno zanimljiva, nenormalno duhovita emisija, o svim civilizacijama koje nisu Rim, pa bili okolo Rima, i kakvi su oni stvarno bili, jer mi u suštini znamo sve iz rimskih istoričkih izvora, pa su oni svi varvari da bi ih ovi osvojili, sve isto kao danas u suštini. To je briljantno popuno, i jedna isto stvar, što su onog tipa našli su nekog tipa i koji onako je pravi Englez, ne želi da jede ništa što nije, sve mrzi što nije englesko, kad ode u Evropu užasno ga nervira što voze drugačije od ovih. Znači tipično onako Englez, što bi se reklo ignorant, neobrazovani, ali drzak i to sve kao bez dlake na jeziku. I onda su krenuli da ga vodaju po raznim svetskim destinacijama, od Tibeta, ne znam, egipatskih piramida, sa njegovim, kako on sad vidi egipatske piramide ili kako on vidi, to je briljantna serija, kako on vidi Južnu Ameriku, pa ga vodili tamo sa Lamaza. Briljantno, potpuno. Ja, nažalost, nisam gledao, to ne mogu da zamislim. Kako se zove, šta me interesuje, isto nekakva zanatska priča, kako biste vi recimo postavili nekakav takav Kitchen kanal, kuvarsku emisiju? Kuvarsku emisiju, da, evo, na primjer, Kitchen kanal ne znam kako je postavio, ali kuvarsku emisiju, pre svega, znači, osim što, znači, nije sad više dovoljno, sad je okej, ranije je to moglo, dođe Voko Kostić, pa on žovijalan, duhovit, zabavan, pa on ima neke zabavne recepte, pa on sad sedi u nekoj kuhinji, pa to priča i okej. Sad je ovaj Brka koji je kod nas i on isto ima, sad već mora da ide negde, pa da se s nekim babama tamo priča, pa da daje recepte. Prosto nije više dovoljno to, sedim u kuhinji i pravim hranu, nego mora da se ima nekakva dobra ideja. Sad ja nemam sad na pamet da ti kažem neku dobru ideju, ali u suštini mora strašno originalna ideja da bude. Znam zašto pitam, u stvari pitam zato što je sad odjednom postala epidemija, pa čak i nas prozivaju zašto nemate video recepte, to je prvo pitanje, a drugo pitanje je, ali imate video recepte kao tasty? A to je, ne znam da li ste gledali, to je kamera od ozgo, nekakve ruke i nešto, i to traje sad od 60 do 90 sekundi. I kao ljudi skapiraju šta se dešava u tih 90 sekundi, super, nemamo vremena, kao... A ja mislim da upravo to... Ako nemate vremena, naručite hranu i na dostavu. Da, a ja mislim da upravo nedostaje ovo što ste rekli, ajde stavimo po znaki navodnika, Voki Kostić priča. Da. Neka priča. Tako je. Ne je pretjerano dugačka, 10 do 15 minuta možda, jer stvarno svi nemamo... Nešto zanimljivo. Nešto jako zanimljivo. Voki Kostić je celo svoje to napravio tog svog bogatog životnog iskustva. I on, na primjer, seća se priča o nekoj francuskoj čorbi od luka i onda ispriča jedno 5 minuta neku priču kako je on došao do tog recepta, koja je zanimljivija od svega ostalo. Pusti recept i sve, i on objašnja kako im je pukla guma negde u Francuskoj, ne znam u kojoj provinciji, pa su ih odveli ne znam koje selo, pa da oprave gumu, pa onda majstor rekao i stavite u kafanu, jer su bili gladni, pa onda u kafani, i to je tako zabavno sve, nema veze. Hoću kažem da, i onda kad dođe recept, to ti je super. E sad, ili da imate takvog nekog lika koji ima nenormalno životno iskustvo, koji je proputao sveta i koji sve može, ili da imate neku vrlo originalnu ideju sa tim nekim glavnim ko sad zašto to radi.
u jednom trenutku, ja sad ne mogu da ga definišem da li je to bilo godinu dana ili tu negde u tom vremenskom periodu, taj isti, u stvari taj koncept crvenja od ozgo, jako brzo je na neki način pobedio, ali sada, kada svi tako snimaju, to prosto nema smisla. Znači, mi smo teli upravo toga time da se bavimo bez ikakvog opravdanja, jednostavno želimo da budemo drugačiji. Evo sad, i drago mi je da vi na sličan način razmišljate na tu temu. Dobro, prosto imate jednu dobru ideju koja je drugačija od svega ostalo, inače nema smisla ništa. Ja sam gledao mnoge, da kažem, i uspešnije i pametnije i od mene i od naše firme, naših koncepta koji su na taj način pobedili u neku svoju struci. Prosto biti malo različit, biti interesantan. Znači nije samo bitno šta je u receptu, receptu su recepti takvi kakvi su. Mislim, ne možemo izmišljamo toplu vodu i ja mislim da je pogrešno da se u receptima izmišlja topla voda, u smislu da sad kao pošto potom ćemo nešto originalno napravimo u kuhinji i onda to možda bude prilično sumnjivo svojom ukusa. Mislim da zaboravimo svi zajedno nešto što je recimo u osnovi kreiranja filma, stvaranje emocije. Znači, ja sam knjigama čitao i gledao i na televiziju i kurskim emisijama, u suštini stvaranje hrane je stvaranje određene emocije. Tako je, ali mora da bude drugačije. I mora malo drugačije, jasno. Da bi zaintrigirao, da li je to postavka, da li je to jednostavna stvar, jer ko će da gleda film koji je već gledao 500 puta? Isto takva stvar, ko će da gleda kursku emisiju koja isto tako gleda na svim kanalima. Što bi sad izabrao vaš kanal, umesto, ne znam, kanala XY, kad ima isto. Znači, prosto morate da bude drugačiji ljudi, kada hoće emociju da hoće da čuju nešto drugačije, da vide nešto novo. Logično. Ako pričamo da tako o hrani, interesuje me, čitao sam čak i vaše recepte po nekim časopisima, nekakve jagnjetine. To moram priznati da je to moj originalni recept koji se desio tako što nisam uspeo da pronađem ne znam šta na pijaci, pa sam nešto drugo uzao, pa... Da, obično, kako bih rekao, čitajući neki recepte za torte i ne znam, iz starih vremena, obično čovjek dođe do tako neke priče da je tom nekom tamo, po kome se posle krsti recept, nedostajalo nešto, pa je onda on nešto smućkao. I sad, naravno, je tako uspeo da zapamti sastojke i onda je to posle zaštitio. Tako da mislim da većina recepata koji su naravno dobri na kraju ispali i nastanu tako da nešto nedostaje ili nečega imamo više, pa onda to uključimo da kažemo, sastojke u pripremu tog jela. Dobro, a recimo, osim te jagnjetine, da li nečemu drugom preferirate? Pa dobro, šta preferirate? Pa u suštini, ja sam mesažnjak, znači da se odmah definišem, volim meso, znači nemam ništa protiv vegetarijanaca, volim i povrće, sve okej, to. Šta više, ja uvek gledam da u obroku bude više povrća nego mesa, ali nekako volim da bude uvek mesa. I onda samim tim sva jela koja ja pravim su bazirana na mesu. Zavisi od mesa, onda to za kako ćemo, šta ćemo, sve ostalo, koje ćemo povrće da uključimo. Tako da, ali kaže, sve manje vremena i sve manje kuvam i onda tako. Ali dobro, sva sreća, u tom smislu sam se dobro udao, tako da nemam problem s tim. Da li posećujete restorane, da li imate nešto što biste izdvojili, ajde sad malo suzimo izbor u Beogradu, da, nešto... Pa imaš to... Zavisi šta mi se jede. Znači, vrlo jednostavno. Ako hoću da jedem ćevape ili odem u onaj Valter, ako hoću te sarajevske, ako hoću ove beogradske, onda znak pitanja i dalje su, znak pitanja proleće, na primjer. Može jedno, može drugo. A ako hoću ovu srpsku klopu, onda Stara Hercegovina nema premca nigde. Znači, te kolenice, butkice, ne znam, A ako hoću nešto razne, te još ima neke stvari, ja volim Vuk. Jako volim idem u Vuk, to mi isto super. To je od ovih kao serviše varijanta. Znači sad, ako mi sjede meksičko, odemo vamo, ako mi sjede kinesko, opet, a sve to negde blizu, to zapravo vučem iz svog starog kraja, ja sam odavde, originalno iz, što klinci danas kažu, s Palasa.
iz tog sam kraja, tu Obilić Venac, taj deo, i onda sve vučem to, većina kafana su mi, a Čale mi je radio u Vojvodu do Brnca, kad je ta Stara Hercegovina bila Skoplje. Ja sve to vučem zapravo iz detinjstva, ili idem kod Čaleta na posao pa tamo u Staru Hercegovinu, ili ovde to Proleće, Vuk, Znak pitanja, to sve to. Tako da i onaj kineski restoran, mislim da je dan danas najbolji kineski restoran, onaj Vuka Karadžića. Prvi. Da, i kao i dan danas mi to, najmanje masno, najmanje smrdi, ne znam, ne znam, na primjer, znači to ako hoću neko, sad zavisi šta hoćete da jedete, ako vam sjede nešto drugo, ne znam, neki fensera i što je u suštini izbjegavam, ali kao kad nešto moram da idem na neka druga mesta, ali ovo su mi omiljena mesta, kao otprilike. Dobro, jedno pitanje koje isto volim ovako da postavljam, to sam i našem domaćinu. Izvini, testenina, pizza i to. Najbolja pizzerija u gradu po meni je Pomodore, ova ovde kako se zove, u Hilandarskoj, tu blizu, Pomodore, a najbolja lazanja je u na početku skadali da me ubiješ, ne znam kako se zove, mala jedna kafanica, neko italijansko ima nešto, ne znam kako, ali na početku skadali, čim se krene dole preko puta, ona dva bela goluba, jedna mala kafanica, to imaju najbolje lazanje. Kažem, pitanje koje volim da postavim, čak sam postavio na intervju koji sam radio sa Igorom Brakusom, našim domaćinom danas u Metropolis Music, jeste kada biste u nekom trenutku svog života morali da ili želeli da počnete se bavite nekakvim ugostiteljskim poslom, da otvorite restoran ili kafanu, kako bi to izgledalo? Mislim da to treba biti posebna, kako bih rekao, imaš poseban talenta za to. Jer ja mislim da većina ljudi, kao što svi misle da mogu da sastavljaju vladu ili reprezentaciju fudbalsku, isto tako misle da mogu da drže kafanu. Međutim, to je jedan jako poseban talent koji ja ne umem da prepoznam, a ne umem da sad objasnim šta je. Šta je poseban talent držanja kafane. Jer videli ste, ja znam, pošto krećem gradom, imam gomilu drugara koji drži kafane, i sad prosto ima ljudi koji prosto to umeju, gde god da im date prostor, neće napraviti od toga kafanu. Kafana do njega ne radi uopšte, kada uđe u pojed, puno. Nikad ne znate zašto to, nisam to ništa sad nešto specijalno različito ovo ili ono, prosto talent. Nekakav koji ja sigurno ne posedujem. Mislim, nisam ni probao, ali ne vidim, tako da ne probao bi da ne držim restoran, odnosno, ako bi morao iz nekog razloga da držim restoran, pozvao bi nekog za koga znam da ume, pa mu to pustio lepo, a ja mu iznajmljivao prostor, na primjer, i rekao, evo ti radi. Dobro, a ovako neka generalna ideja šta bi to bilo, pošto, recimo, Igor i još neki su rekli nedostaje nam stara beogradska kafana, recimo, sa kockastim stolnjacima, eto, to bismo otvorili. Da, to je sasvim u redu, ja jako volim da sedim po tih kafanama, takvim, ali to, da, na primjer, to bi možda bilo. Mislim da toga polako nedostaje, pretvaramo se u neki, bar meni se čini, jer teško ispratiti uopšte količinu toga što se otvara u Beogradu, mislim da toga sve više nedostaje tog nekog autentičnog, recimo, znaka pitanja. To, da, a sad znak pitanja više, ne može se sedne, zato što je gužva, samo su stranci, i nešto je okej, naravno, jer kao i umesto drugi da skapiraju da to očigledno funkcioniše. Ja ne znam kad sam zadnji put tamo bio da sam čuo za stolom do sebe srpski. Nema šanse. Sve dolaze stranci, ovako je puno, i što je super, jer stranci vole da vide to tako starinski. Ne shvatam kako drugi ugostitelji se nesete toga pa kažu čekaj bre, mislim, što ne bi ja. Zato što mislim da je razlog tome, zato što je znak pitanja ušao u sve vodiče. I to je tačno, i pošto je na dobro mesto i najstarija kafana kako. Jer mene su ljudi iznenađivali, nemoj pojma o Beogradu, aj pokaži mi Beograd i tako dalje, ali koja je najbolja kafana, znamo, vodi nas u znak pitanja. Jer kao, dakle, znate, kao mi smo se malo pripremili, čitali smo. Dalje su ćevapi vrhunski. Da. Tako da... Pljeskavica na kamu. Dobro, za kraj samo možda da izdvojite neki recept imenom i prezimenom, što kažu, od slanog i od slatkog, šta biste, koga biste definisali kao, eto, to najviše volite?
od sebe. Pa Što smo danas spominjali. Pa evo, na primjer, to što recept koji bi ja mogao da pravim ili recept koji se jede u kafani. Pa recimo i jedno i drugo. Ne, ima različite stvari. Ima jela koja prosto je besmisleno sami praviti. Da, slažem. Koje moraju se praviti na veliko i koje prosto onako, kad ih praviš kući, ili previše truda za ništa, ono, što se kaže, kolješ vola za kilo mesa, ili previše truda, ili prosto nema smisla. Evo, na primjer, moja omiljena jelo je glava u škembret, teleća glava u škembret, koju ne bih pokušao da pravim u kući nikad. Nema nikakvog smisla, ali zato odim u Staru Hercegovinu, pa kao... To sam ja, prvo stavno Eto, na primjer, to. Dobro, možda jedno prozaično pitanje vezano za ono što se dešava na nacionalnoj televiziji, to je jako popularni kviz. Potera, dobro. Da ne propustim da postavim pitanje vezano za to. Kako su vaše iskustva, obzirom da tamo takmičari vidim da vas onako prilično s nekim strahopoštovanjem gledaju? Pa dobro, da. Ljudi koji u suštini nisu naviknuti na kameri, to onda malo imaju to onako, tako je napravljeno da se kao naprave, oni su niže, ja sam više. Pa to tako, to je kao tako pravljeno da ima neki... U suštini, meni tamo prilično dobro ide iz vrlo jednostavnog razloga zato što mi je sve jedno. Zato što igram te dobijeni, nemam, kako je rekao, ja dobijam isti honorar, dobio izgubio, nema veze. Znači, opušten sam u tom smislu, drugo nisu moje pare za koje se kockam, tako da to mi nije, Da li imate vi nekog novčanog motiva, znači vi nemate... Ne, vi imate honorar i to je to, znači vi... Dobio izgubio sve jedno, ja samo hoću da igram straight, jer kao to mislim da je onako, to je pošteno i ja sad znam koliko znam i iz sveta, a sad, znaš, ne mogu ja sad uzem pa da puštam nekog, ne bi bilo etično, isto kao što ne bi bilo etično da varam na bilo koji način, tako da sam tako, opušteno igram i to je u redu, sad, ljudi koji su s druge strane u suštini, kad shvate jednom da ja nikad ne mogu da ih stignem ako oni dovoljno znaju i da ja tu uopšte nisam bitan, da ne mogu protiv kompjutera da igraju koji zna sve odgovore, da opet mogu da mu pobegnu samo ako dovoljno znaju. Tako da nije to ništa. Mislim da je... Ok, gledajući razne... Mislim da kažem da njima je sve, nije da mene ništa. Gledajući razne kvizove, mislim da je tu dosta, da ne kažem, ogromna većina, sada kvantifikujemo 90 i više procenata, je na strani znanja. Ok, ima tu malo, kako bih rekao, treme, verovatno, zbog kamera, zbog atmosfere i svega toga, ali čovjek ako se malo povrati u nekom trenutku, u smislu navikne na atmosferu, on može da pobedi. Bez problema, Ok, ništa, hvala vam puno. Na vremenu izabrat ćemo neki poklon za vas, neku ploču. To je najdraži poklon. Da malo, što kažu, mesto gde stanuje muzika, kako voli Igor da kaže, eto. Realno ne postoji bolji poklon. Hvala vam još jednom.